Tako da, s druge strane, ono što je Trump rekao da će za jedan dan uspeti da reši barem rat u Ukrajini, neće da može. To neće da se desi. Jer sad će da naiđe na protivljenje jedne i druge strane. Znači, Rusa i ovih Ukrajinaca koji su navikli da budu finansirani i da žive na socijali, što se kaže, ali ne na socijali kao što je kod nas socijala, nego na jako, jako bogatoj socijali, posebno vezano za njihovu političku vrhušku i te profesionalne političare kruga Zelenskog. Tog Zelenskog baš i briga, on ovako nije ni Ukrajinac, on je, zna se šta, on je jevrejin, ono je koje svoje decu krsti u pravoslavnoj crkvi, ženom je pravoslavka, ali džabe, ono, čim je počeo rat, on je odmah počeo da govori kako je on veliki jevrejin, da bi dobio podršku jevrejskog lobija, i što se i desilo na kraju. Ali, s druge strane, to je čamac koji je pun rup naš. I to baš orano čamac, odnosno, ajde da kažemo, brod. I rupe popušte. Čepovi samo ispadaju iz tog broda i on se puni vodom. U jednom trenutku toliko će biti internacionalnih ratova da će on morati da preraste u nuklearni sukob. Sve smo bili na nekoj ivici, sada tamo vamo. A još pre, tamo 2012. godine, Armstrong nama rekao da je kompjuter dao i uvid u budućnost 2024. na 27. i označen je kao vrh ciklusa internacionalnog rata. A s druge strane, eto šta su Trumpu sve radili, pa ipak prošao, moguće da su te neke molitve kod Boga prošle, pa nam je dao možda neku malu nadu. Mislim, ljudima koji ne razumeju taj dao nadu, može da se kaže, ono, ili možda da kupimo vreme. Ali ti ne veruješ da su iscenirani napadi? Koji napadi? Zavisi koji, pošto je sve to iscenirano u suštini. Da. Pa da, ovi pokušaju atentata. Za Bliski istok. Ili pa, za... ma pokušaju atentata na Trumpa. A pokušaj atentata? Pa ovaj prvi sigurno nije, znaš. On. Ovaj... Sad... Malo je falilo da ode, znaš. Jer koliko ispalio je tamo 8 metaka, ne znam ko je dalje neko i poginuo, koliko ima ranjenih, ono, osim Trumpa, imao je veliku sreću, bukvalno. Onaj drugi atentat je prošao nekako neopaženo, ovaj, ono, recimo, kao onaj atentat kod Hale Limes, ovaj, vezano za Đinđića, znaš. A to znači, nešto sam ovaj čitao o tome da je taj drugi atentat, da ga je spazila ta tajna služba negde na Trumpovim golf terenima. Znači, kod Trumpovih golf terena se to došlo, on je uspeo neku pušku da proturi kroz ovaj ogradu. To je tajna služba spazila, počeli su puce na njega, on je teo da pobegne, uhvatili su ga i to je to. Sad je pitanje kako će biti procesuran, šta se tu desilo, ali to su izgleda neki pokušaj neki pojedinaca koji sad može da se kaže da li su bili ono, na mnogi će reći ono MK Ultra, jesu, nisu, mediji su čudo u svakom slučaju, znaš, ono, ono i od običnih ljudi mogu da naprave až daje, znaš. Tako da, posebno ti, ta leva, ovaj, levi deo američkog društva, ono, on je totalno sluđen mainstream medijima i naravno će, eto, da se desi neki takav pokušaj. Sad, s druge strane, stvarno imao sreće, eto, neku ludu sreću, ali problem je što mi kao civilizacija nećemo imati tu sreću, znaš. Jer ovaj, previše smo se opustili, previše smo im dali, mislim na tu vladajuću političku klasu, previše smo im dali poluga vlasti, nećemo da se bunimo, treba nam neki baš ovaj,
neki konkretan negativni impakt da bi mi počeli da se bunimo, znaš, kao ovčice, bukvalno. Evo, to smo bili svedoci sada kod nas, a ovim nemilim događajem koji se desio u Novom Sadu, gde 14 ljudi poginulo, ne znam koliko je i povređeno. Sad je pitanje kako će ti protesti da se kanališu, ali ja tu ne vidim promenu sistema. Znači nije, jeste bitan i Vučić i svi oni, ali pitanje ko će doći posle njega, a doći opet profesionalni političari na vlast, oni koji su bili pre njega. I da bi se došlo do promene sistema, potreban je i veliki internacionalni rat i građanski rat u Srbiji, delimično raspad ovoga, ovo je već samo jedna inicijalna kapisla onoga o čemu sam pričao, a to je razgradnja Srbije, već postoji u Vojvodini, baš zbog ovog slučaja probudile su se i te tendencije ka odvajanju, znaš ono, to su već oprobani metodi ovih posebno tajnih službi od stranih, ono, od MI6-a do CIA-e, do Mossad-a, do ove francuske tajne službe itd. itd. nemačke, koje god već zapadne, jer oni stvarno imaju najrazvijeniju strukturu tajnih službi, znaš, da je Rusi štetali, mogu da im pozavide na tom, jer oni su stvarno majstori prevara, eto, bukvalno tako mogu da kažem. I uvek su nekako nekad im se desi da je neki problem, ali uvek su oni proaktivni. Ako primećuješ, uvek naprave neki problem, uvek nešto. Kao sa Trumpom, njega su skinuli zbog te korone. Nije se snašao, imao je oko sebe ljude iz tog vašingtonskog miljea, pa neću da im nabranam im imena. Ko se sve tu našao, a nije trebao da bude u njegovom kampu, ali opet s druge strane, može i to da se vidi da dvoje poteg i Bogu je mrzak. Solomonove priče Stari Zavet, tako da jako teško će da mu bude. Znaš, ima još, kažem ti, 2,5 meseca da dođe na predsedničko mesto, ima koliko još njemu je potrebno da napravi svoj tim, da usaglasi to sve, da to funkcioniše onako kako treba, a stalno će da mu podmeću neke kočeve pod točkove i bit će ljuta borba, ono što se kaže. Ovako, vezano za Ukrajinu, to si rekao, što se tiče ovog Izraela i Irana, tu su isto puno gosti kod mene pričalo je o tome da bi to sad bilo, da bi se taj odnos još više pogoršao i da bi se produbila ta mržnja između muslimanskog i judeističkog sveta, pa i između hrišćanskog i muslimanskog. I da će to biti ozbiljna borba Znaš šta je sa problem? nekim malo Da. većim raketama. Pa eto, zanima me to, Iran Izrael, i zanima me ovako, da li misliš da bi Rusija bila napadnuta uskoro? Da li misliš da će Rusija napasti Evropu? I šta misliš o Turskoj? Hoće li se Turska umešati u neko buduće vreme? Pazi, već sam mnogi stvari rekao. I rekao sam da su osnovne tačke ciklusa internacionalnog rata, posle koga nema povratka više, Konstantinopolje i Tabor u Izraelu. Zato što ruska vojska mora pred kraj da uđe u Tabor, znači u severozapadni Izrael između Haife i Galilejskog jezera, tamo gde je gospod imao preobraženje. Što ne vode ljudi ovo, znaš, analitičari, mi, ja, ti, bilo ko. Sitna boranija za te stvari. Znaš, ali Bog nam daje neke ukaze, malo nam osvetli put, šta će da se dešava. I onaj ko ima pijule malo neki kliker može da dođe do suštine i do istine. Jer istina je najbitnija u svemu ovom.
nisu bitne analize, nisu bitne te stvari, nego je bitno da dođeš do, da sve tačke povežeš u jednu sliku, to kaže Armstrong Connecting the Dots. Znači, moraš da povežeš sve tačke u jednu sliku i da vidiš sliku kako će to sve da se razvija. I razvija se sve po planu. Rusi imaju taj naziv, ono, sve ide po planu i sve ide po planu. Sve ti Kakav to već naziv? rekli. BRICS? Ne, za rat u Iranu. Evo ti šta kažu sveti oci za rat u Iranu. Kada će se desiti on? Kada Izrael i eventualno Amerika tajno budu napali, a posle javno, atomska postrojenja u Iranu. E onda će početi džumbus i haos.